u ime kolektiva, što smo se najduže tu družili, jedan znak pažnje. Mobilni telefon. Ajde sam Ajde vidi. Malo je samo mobilni. Hvala vam svima, iako sam ne rekao da to ne radi, međutim ne vredi. Ja znam da su teška vremena i da je svaki dinar važan. Sada pori, da viš koji je model. Moraš vidjeti model, samo da li ti odgovara. Da, njemu. Pa sad se straži dalje. Čekaj, podelite bombone. Slatka penzija. Vladi, da ti bude slatka penzija. Nema veze, nema veze. Neki mali lobi. Čekaj, onda moramo ovako. E, sad ovu kutiju. Da ti seđu. Čekaj, sad se nadam, sad će biti još jedna. Ajde da vidimo. Ja. Ajde, Mile, da vidiš model. Hvala lepo. Čekaj, izvini. Hvala vam, ljudi. Ovo je što se očekivao. Mile, ovo te drugara. Hvala. Ajde, odgovaraj ću rupu, neki da je. Hvala vam, ljudi. Ajde. Aj, Gogili. Skrivi na kamere. Ajde, radite, Gogili. Aj, probaj, da li paše ključ. Čekaj. Malo luka da bude. Tom put. E, tako. Morat ćeš još malo da doteraš ga. Ej, ljudi. Ajde. Nema da me tre... Jel je ovo skrimira kamere, što mi radite? Jel ja sanjam ovo, ljudi? Jel ja sanjam? Sam postao java. Ajde, sedne, probaj da vidiš, ali ću upali. Ja još uvijek ne mogu da verujem. To smo i očekivali, samo polako. To smo i čekali. Ovo nisam očekivao, stvarno. Kako ste me iznenadili. Ovaj. Mile, evo ti papir, vidi šta piše. Čitaj. Čekaj, moram naoč. Ti zaboravi da je on stariji čovjek. Stariji čovjek. Ne znam sve slova. Zaboravio slova. Šta piše ovdje? Ja znam da vi mene volite, ali baš toliko da me volite, ja to nisam očekio. Druže, šta piše ovdje za sada? Ida Stanković? Da. Što smo morali da prevedemo. Okej, neka, pa nema veze. Ona će mi dati puno moće. Veći imaš. Veći imaš. Veći imam. Saobraćenja će biti koji dan sada gotovo. I onda puno. Dobro, pa šta sad da radim? Mile, pali ti! Lipa i vozi! Samo da pališ, a ovdje ide vozi! Teške idete kući sa četvrtočka. Jeste vi njemu našli torba da ne... Evo drčim sad, ljudi! Mile, ne možeš da ubode, Mile. Deda, slabo ubadaš! Pa sta, deda jebi! Stari čovjek! Ajde, ajde! Ljudi, molim vas! Uvući sam malo uđeti njerni život. Ne mogu ja je povući. Za mene je to sad preteško. Sad ne smet. Ajde da vidiš polja još nešto. Imaš još nešto moraš da vidiš iz polja. Ostavi ga, samo nek radi malo. Dođi vam. Dođi malo od pozadije da vidiš.
Da vidiš šta te asocira. Ja, bravo, svakako. Tako da se prepozna na parkingu. Ode ručno povuci, povuci ručno. Idi napred, napred vidiš. Povuci ručno, ode auto bez mene. O, popi dodata konjska snaga. Ljudi, svaka od toga. Ja prosto ne mogu. Pa ne gledam prezor, ono uđe. Ne, dobro je, išao sam kod lekara, dali su mi nove lekove, sve u redu, nema da brinete, nego sam stvarno puna emocija, ne znam kako da, eto da, pa da vidim. Hvala vam još, po 100 puta, po 1000 puta. Deda, šta sam ti rekla, kad si me uvatio? Možda će ti i biti kopšija tamo, ko zna, nikad se ne zna. Ja ću da ti tražim tamo odmah. Hvala vam svima. Hvala vam svima. Hvala. Ne puno se čekaj.